Nekada mnogobrojno, a sada pusto. Selo Topola kod Jagodine obiđe se za svega nekoliko minuta. Veruje se da ih je car Lazar prokleo jer su se iz 700 kuća njemu pridružila svega sedmorica za boj na Kosovu. Većina je sledila Vuka Brankovića. Zato je car Lazar rekao da će ovde i ostati samo 7 porodica. Pa to su priče sve. Znate kako sve i svašta se priča. Jer ovde su naši i ovi, znači 200 godine kad su došli tu, punete dve godine, i više od 200 godine kad su dolazili, to su bile šume. Kad je bio boj na Kosovu, samo 7 konjanika iz ovog sela su otišli, a imali su 700 domova. Mnogo bilo gusto naseljeno selo. I posle su protekle neke priče da ih je car Lazar prokleo, da samo 7 kuća ostane, pošto se toliko odazvali. I to godinama pratim, ja skoro 50 godina i više, to nikad se ne povećava više od 7 kuća. U selu Topola kod Jagodine ostale su starije generacije. Šta se dogodilo sa ovim selom? Pa nema, omladina odlazi, neće sedi tu da živi. Šta je? Radimo. Jer su i vaša deca otišla? Pa i moje sine otišle za Beograd, da me čeke, ona se podavala. Jagodinsku Topolu su nekada mačke mogle da obiđu prelazeći s krova na krov, pričaju komši iz susednog Medojevca. Ima tu nečega jer uvek ostane toliko kuća. Nikako da se poveća. I dođe neko, povećaju se, opet se smanje. Ovaj gor je iskrivio. Ovaj gor. On je jačio sve. On je prokaj gotovo. U davna vremena selo Topola je u Prečniku imalo oko 10 kilometara. Ipak, nikada nije imalo školu, autobusku liniju, prodavnicu, niti kafanu. Ova lepota pomoravskog kraja polako tone u zaborav.